Jako sam gladna. Nahranite me brzo. Šta? Nemoguće. Moja unuka Tracy plače. Treba joj hitno pomoći. Šta se dešava? Pa to Tracy plače. Moram saznati u čemu je stvar. Kakav glasan vrisak. Ko to maltretira moju sestru? Hoću da jedem. Hajde da organizujemo kulinarski izazov. Već sam odlučila da prvo želim krofnu. Super ideja, može. Krofnu? Dobro, pokušat ću. To uopšte nije teško. To je lako za baku. Već sam pripremila testo. Sipam ga u aparat za krofne, tako je. Zatim zatvaram i čekam. Oho, a ja imam gomilu raznobojnog testa. Sad ću napraviti lepe, šarene krofne. Biće tako divne. Aha, zatvaram i čekam. Nadam se da će se Tracy dopasti. Wednesday, šta si ti smislila? Ja ću praviti čokoladne krofne. One su tamne kao moja duša. Vadim čokoladne krofne, a sada ih treba preliti crvenom glazurom. Nije loše. Sipat ću što više. Ne treba štedjeti. Tako je. Sviđa mi se ova boja. Sada sklanjam čašu i vadim krem. Nacrtat ću mozak na krofnama. Tako je. Sada vadim sirup od jagode. Treba mi pomoći. Stvar. Bravo. Kakvo je ovo čudovište? To je Stvar, član moje porodice. Stvar, treba mi činija. Možeš da se gubiš. Dakle, sipat ću sirup u činiju. Tako je. Zatim vadim špric. Evo ga. Moram ga napuniti. I ostali isto. A sada hajde da uplašimo baku Enid. Šta mislite? Za čim su špricevi? Zar je to korfa? Bako, hvatam te. Dođi sebi, hajde. Wednesday, baš si bezobrazna. Ma, to je samo sirup od jagoda. Tako ste plašljive. Dobro. Ostalo mi da prelim krofne sirupom. Tako je. Ovo je posljednji dodir. Sad su moje krofne postale još ukusnije. Ubacit ću u svaku krofnu po špric. Gotovo. A šta ste vi uradile? Ja sam stigla da spremim svoje predivne krofne. Stavit ću sve na tanjir. Zatim vadim šećer u prahu. On odlično ide uz krofne. Sipat ću malo. Gotovo. To je klasika. Nema ništa bolje od toga. Kako super, bako. Da vidimo šta ja imam. Wow, to su šarene krofne. Tako su super. Stavljam sve na tanjir. A sad mi trebaju šarene konfete. Evo ih. Zašto ne mogu da otvorim? Hajde! Molim te, otvori se. Juj, sve sam prošla. To je presmešno. Ne dirajte me, bako. To je bilo strašno. Pogledajte, uspela sam da ukrasim svoje krofne. Cool! Tracy, možeš da probaš. Prijetno! Wow! Hajde da vidimo. Što je to? Zašto su u njima špricevi? Ok, probat ću. Wow! Ova krofna je prelepa. A šta je u špricu? To je sirup od jagoda. Obožavam ga. Idemo dalje. Pitam se, kakvog su ukusa ove krofne? Obične su. One su samo u šećeru prahu, a ove krofne su sa šarenim konfetama. Sad ću ih probati. Da. To je divno. Mnogo mi se svidalo. Enid, ti si pobedila, čestitam. Da, tako sam srećna. Hvala, Tracy. Sad mi se pije koktel, jel može? Naravno, to je super ideja.
Dakle, uzet ću teglicu kiselih bombona. Treba samo da ubacim par bombona u kalup. A zatim da stavim sve to u rernu da se bombone istope. Tako je. Zatvaram i čekam. Već je prošlo dovoljno vremena. Moram izvaditi svoje bombone. Gledajte, dobila sam prave slatke čašice. To je genijalno, zar ne? Sada treba rasporediti M&M's po bojama. I strešću sve na sto. Odlično, to je lako. Gledajte, dobila sam slatka šarena srca. Nakon toga sipam svaku boju u čašu. Obožavam M&M's. Dakle, prvo narančaste, žute, crvene, plave i zelene. To je to. A sad ću sve bombone preliti sa malo šprajta. Hajde, otvaraj se! Zašto neće? Ne! Zaboravila sam da sam pre toga jako tresla flašu. Sad sam sva u ovom soku. Ali je ostalo dovoljno za moje slatke koktele. Odlično! Ostalo je sve da ukrasim šlagom, žele bombonama i ostalim slatkišima. Ja sam završila. A kako ste vi? Eni, ti si takva pametnica. Evo ja ću sada unuci pripremiti koktel, ali moje piće će biti bez bombona i šećera. Napravit ću ga od svežeg povrća. Treba mi paradajz, krastavac, malo šargarepe. Uzet ću sve što raste u mojoj bašti. U blender je nekako mali, a ništa ne staje u njega. To je to, mislim da je vreme da sve promešam. Gotovo. A miriše na vitamine i zdravlje. Tracy će se sigurno svidati. Ona obožava moje koktele od povrća. Sipat ću sve u čašu i to je to. Wednesday, a šta je kod tebe? Sad ću pokazati kako se pravi najbolji koktel. Prvo treba ukrasiti čašu sirupom od jagoda. Zatim sipam što više sprajta u čašu. Tako je. Sve treba obojiti u crno uz pomoć mastila sipe. Da, to je prava boja. Ukrasit ću sve želočima. Stvar, treba mi tvoja pomoć. Moraš uzeti šlag od Enid. Budi pažljiv. Ćao, Stvar! Bako, za malo da ga udariš. Stvar, šta radiš? To je moj šlag. Što nisi pitao za dozvolu? Hvala, Stvar. Pomogao si mi. Treba dodati malo šlaga u moj koktel. Gotovo. Može se probati. Prijatno. Juhu! Konačno ste završili. Tako sam dugo čekala. Ovaj koktel izgleda čudno. Ali ukus je dobar. I ovo žele oko je veoma ukusno. Ekstra. Super. Idemo dalje. Sada želim da probam ovaj koktel. Jao, miriše na bakinu baštu. Odvratno. A šta je Enid spremila? Izgleda dobro. Unutra su moje omiljene bombone. Ekstra. Enid je pobedila. Stvarno? Ovo je već moja druga pobeda. Tako sam srećna. A sad mi spremite salatu. Biće urađeno. Naravno, draga. Okej. Onda ću ja početi. Često pripremam salate za svoju unuku Tracy. To je moje specijalno jelo. Obožavam da spremam hranu od svežeg i zdravog povrća. A već sam stavila salatu. Sada sečem piletinu. Gotovo. I dodat ću malo suvog hleba da bude hranljivo. Da, to je to. Ostalo je narendati mnogo ukusnog sira odozgola. Lepota. Moja salata je spremna. Bako, to je odličan recept.
Kod mene je sve jednostavnije. Ja ću napraviti od sira različite zanimljive oblike. Ovog puta to će biti cvjetići. Nabadam sve cvjetiće na ražnjić. Ubacujem u vazu i gotovo. A šta je kod Wednesday? Ja ću sada pripremiti salatu za Tracy, ali ona će biti u mom stilu. Kod mene će sve biti u žutoj paprici. Prvo salata, a zatim dugačak jezik od čargarepe i oči od maslina. To je to. Probaj. Wow, svaka vam čast, uspeli ste. Ovi cvjetići izgledaju zanimljivo. Probat ću. Pa previše prosto. A šta je ovdje? Wow, piletina sa sirom. Ja volim to. Da, to je moje omiljeno jelo od bakice. A šta je ovdje? Ovo je sigurno napravila Wednesday. Fuj, masline. Užasno. Odlučila sam da dam pobedu baki. Volim te. Da, znala sam da je moja salata najbolja. Ako vam se dopao ovaj izazov, stavite like i zapratite naš kanal. Ćao, čao!